Dakle, nemojte sa mnom na taj način da pričate. Ja nisam učestvovao u ovoj pljački ove države u prethodnih 30 godina nikada. Niti ću. Ja za ovu zemlju živim. Ona meni jedino znači. I ostati u ovoj zemlji, uprkos vašem javašluku, je određen stepen mazohizma potreban. Znate? Jer ovde ljudi opstaju u ovoj zemlji uprkos uslovima koje ste vi napravili. Ne zahvaljujući vaš ambijent koji ste vi kreirali kao vlast, nego uprkos tome. Nije država vaša prćija i nije režim neko ko treba da diktira kako će se ko ponašati u ovoj zemlji i šta će reći, nego je vaše da smirite ovo ovde. Ovo smirite ako možete. Smirite ovo ovde. Neću da pričam ovim uslovima dok rakću tamo sa svih strana. Dakle, smirite ono tamo. Jer ja nikad nikome uskočio u reč nisam. Da morate smirite ovo. A ne da se smeškate. To je posao predsedavajućeg. Da smiri tu ekipu tamo. Da uspostavite red na sednici. A ne da se smeškate tu i da čekate na taster da li ću reći nešto što vam se ne sviđa pa da prekinete. Dakle, vi ste razorili ovu zemlju. Kao i svi prethodnih 30 godina. I ne možete meni to da imputirate. Meni to ne možete da imputirate. Vi ste kupili sve te kadrove koji su znali da kradu, pa sad kradu kod vas. Protiv koga god imate dokaz, kapsite, ja ću vam pomognem. Ja sam tu da vam pomognem kad treba da se kapsi. Ne da meni imputirate.